Rešio sam da ovu staru straćaru šupu u kojoj sam odlagao sve i svašta, da napravim jedan objekat za svoju dušu u kom sam maštao dugo godina, da ću stavim stolove za stolni fudbal, ugavnu garnituru i tako to. Znači, vidite kako je bilo, sve sam sam radio, znači, bukvalno sve što vidite na snimcima je mojih ruku delo. Jedini koji mi pomogao to je moj najstariji sin, koji je majstor za uništavanje, tako da mi je on bio zlata vredan. Aparatom sam sam izvario sve, podigao, pripremio za betonažu, bacao sam tu gvožđe, sve što sam imao staro što mi ne treba, da iskoristim. Jedino što nisam mogao sam da uradim, to je betoniranje, da mi se ne bi stegao beton, tako da sam morao da pozovem i pomoć. Evo ga, majstor Durdubak. Kod sime ću da radim stalno, ej! Prva faza radova, to je betoniranje i izravnjavanje površine, je završena. Nakon ovoga dolazi, ovaj zid se lupa, radionica se tamo skraćuje u pola, da se dobije više korisnog prostora. I htio bih se zahvaliti Stevanu sa početka snimka kao donatoru, što mi omogućio 20 kvadrata ovih pločica, do duše jesu različite, ali završit će posao. Ovako izgleda jedan od najpoznatijih nemačkih klubova stolnog fudbala i tu se održavaju turniri svaki vikend. Ovako izgleda jedan švajcarski klub. Ovako nešto ja nemam uslova da napravim. Stolni fudbal u Srbiji nije toliko popularan, ali u drugim zemljama i tekako jeste. Pošto su pločice bile sve različite, znači ne samo po bojama, nego i po dimenziji i debljini, trebalo ih je uklopiti. Lepljene pločice. Kritike me ne zanimaju. Što ovde kanal i samo sam u produžetku stavio ove. Tako mi su uklopili. Ima još malo i kraj. Obzirom da nisam neki majstor za lepljenje pločica, ja sam zadovoljan kako ovo ispalo. Nakon ovoga krenula je faza skidanje crepa i podizanje krova. Znači, ne pitajte me kako sam podigao krov. Ajde, crep sam lako skinuo, pošto bi on dohvat ruke, ali ove grede ovde sam sam podigao sa krovom. Ne pitajte me kako. Napatio sam se, ali mi je bilo zanimljivo sam da radim i da se snađem. Mislim, kad su mogli one blokove da dižu za piramide, mogu i ja da podignem neku gredu od 20-30 kila i krović. Nekad sam podigao krović, počeo sam glumiti malo iz zidara, pa sam malo ciglama podzidao taj deo što fali gore i ostavio sam tu rupu za vrata ulazna stara koja sam imao i da iskoristim priliku da zahvalim Feronisu iz Požareca koji mi je poklonio ovaj krov metalni gore, limeni, sa izolacijom. Eno, vrata sam postavio ovako, koja su gore malo pre. Znači, Feronis Požarevac, zahvaljujem se još jednom ovom prilikom na sponzoru za ovaj krov gore. To bi me koštalo još nekih možda 250 evra, ali su me spasli tih troškova. Ja sam dodatno stavio i stiropor ispod izolacije, iako nije bilo potrebe. Lepak je 2015. godište. Mutim ga bušilicom i buti reći da drži za sad. A vidjet ćemo za godinu dve da će se odlepi ili neće. Rizikovao sam pa šta bude. I ovo ga lepak drži. Kada sam skinuo zidarsko i molersko odelo, obukao sam bravarsko i onda sam napravio ova garažna vrata. Neću sutra to moći se koristiti i kao garaža jednog dana. I evo, radovi se polako privode kraju, to jest ja sam ih već priveo kraju. I sada bi vam najbolje opisao moje osjećanje, jedan youtuber koji više nije sa nama. Znači, kako se ja osjećam sad svaki put kada uđem u prostoriju, pustit ću vam da vidite sami o čemu se radi. Ja zapravo dolazim da nađem svoj mir ovde uveče. Kad ti je dosta problema, kad ti je dosta rasprave u kući, finansijske krize, raznih problema, dođeš na neko mesto koje za tebe pravi zen i u kome želiš samo da uđeš i da ćutiš, da ne pričaš ni sa kim. Kao što će biti večeras, da pričaš sam sa sobom. Vidi ovo, tišina, mir, nema nikog. Ne zovu te rodbina, familija, bližnji, zaključaš se obavezno, bato,
obavezno da neko slučajno ne provali da si tu, osim ako nije neko bitan. To je sve, druari.